susret istini. Tako zašao igosašakom. Vstreča s istinoj. Meeting the truth. U susret istini. Die Wahrheit zu treffen. Srešta s istinata. Sinantisi metinolitia. Livgojš es HMS. Sredba so istinata. În întâmpinarea adevărului. Dragi gledalci, pomaže Bog, dobroveče. Ovo je emisija U susret istini. I večeras razgovaram sa pravoslavnim sveštenikom, protopresbiterom Draganom Slokinom. Oče Dragane, pomaže Bog i blagoslovite. Bog pomogu, Bog blagoslovi, dobro da. U svetlu onoga, oče, što ste govorili u prethodnoj emisiji i da tako kažem aktualnog trenutka onoga što nam se dešava, mislim da bi bilo zanimljivo i važno da kažete nešto o tome šta zapravo znači okretanje drugog obraza kada vas neko udari. Pošto ima raznih interpretacija, rekao bih, vrlo ekstremnih i neistinitih i netačnih, pa bi bilo dobro da se zna šta hrišćanin i kako treba da se postavi u situacijama kad treba da brani, je li sebe, bližnje, ono što mu znači, je li sve drugo. Svakako, malo pre kad smo na čelu dogovarali o čemu ćemo pričati, odnosno kakve će smernice biti, pala mi je na pamet jedna dosetka koja može da ukarakteriše ono što sad pominjete. Ja sam zaista mnogo puta čuo, a u poslednje vreme sve češće, to da hrišćani treba da apsolutno budu tolerantni na one koji atakuju na njih, da hrišćani ne treba da se brane, upravo ti komentari, da treba u situaciji svakoj da okrenu drugi obraz, da se ne protive zlu, da uvek budu smireni, krotki, tihi i tako dalje. Stvarno ili glumački? To je bitno, dakle, da li taj mir zaista proizilazi iz toga što je čovek već dobro iskoračio u ono strano, ili je to nešto što je, da tako kažem, svojevrsna morbidna projava, saglase sa onom što je unutar zemaljsko i pristanak na propast i na zlo i na propadljivo, što često mi da bude s obzirom da je zapadna civilizacija, između ostalog, dakle ova posthrišćanska u kojoj mi živimo, ovde su hrišćanske vrednosti, stavovi i mišljenja poprilično redukovana i potisnuta. Dakle, poprilično smo pod uticajem budizma, hinduizma, ali ne u izvornom obliku, nego poprilično lošim interpretacijama. Da, sa popriličnim distorzijama i degenerisano, da tako kažem, pa onda de facto to više nije prirodna filosofija koju karakteriše, dakle, koje karakteriše i Konfučijeve i Laoceove sledbenike, pa budiste i tako dalje. Nego je to nešto što se zapravo projavljuje kao nategnuta konstrukcija koja treba da prilagodi čoveka tome da pristaje na zlo. Dakle, setio sam se dosetke koja može da posluži kao duhovit uvid, a ujedno i da uvod, a ujedno i da ilustruje kako to čovjek može da tumači Sveto pismo, da doslovca ispunjava, a da pritom bude apsolutno nakarat. Kaže ta dosetka zvuči ovako. Kaže, dođe ateista kod hrišćanina
Pa može biti i onog koji se zove pravoslavan ili sve ostale opcije dolaze u obzir, pa čak što više ove druge, možda i više, jer su oni skloni da tumače Sveto pismo kako ime volja. I padne mu na pamet da iskušava, dakle, to hrišćanina, taj ateista, i lupi mu šamar. I kaže, ti si hrišćanin, sad okreni drugi da ti lupim. A ovaj hrišćanin ga udari po njegovom obrazu i kaže, kako merom meriš, onako će ti se meriti. A ovaj koji je gledao sa strane, pita drugog posmatrača, pa šta oni to rade? A on kaže, tumače Sveto pismo i prevode u praksu. To bi otprilike bilo to. Znate, kad istrgnete... Ilustracija. Kad istrgnete pojedine delove Svetog pisma iz čitavog konteksta i kad ih tumačite van predanja crkve, jer crkva je ta koja je pretočila svoj život u pisanu reč, dakle, tamo Sveti Jovan Bogoslov i kaže, kad bi se sve pretočilo, što je iskustvo crkve, u knjige, u celi svet, te knjige ne bi mogao da stanu. Ceo svet ne bi mogao da ih primi. Dakle, Sveto pismo je zapravo istorija, da tako kažem, crkve, ali budući da je to ono što se tiče samog vaploćenja gospodnjeg unutar istorije, dakle, onoga što je iskustvo Boga koga ljudi okušavaju, ono zapravo i nadilazi istoriju. Ona nam govori o početku istorije, o stvaranju sveta, pa onda opisuje istoriju sveta i njegovo iskustvo sa Bogom, prisustvo Božje unutar sveta, do vaploćenja potpunog Boga unutar sveta, dakle do dolaska Hristovog, onda, dakle, od rođenja Hristovog imamo tu novozajetnu istoriju u kojoj mi živimo sad trenutno, jer istorija novozajetna se još uvijek ne završila. Po svim prilikama može vrlo brzo da se desi, s obzirom kakve su postoje prednosti. Okolnosti globale, da, a i poprilično se mi žurimo u tom smeru. Dakle, Sveto pismo govori i o kraju sveta i dolasku Hristom, dakle, u smislu kad će svo vreme da se pretoči u večnosti, kad vremena više neće biti. Znači, ono govori o parusiji, o drugom dolasku Hristom i konkretnom i punom realitetu koji će nastati iz ove relativne stvarnosti kad dođe u punu konkretnu zajednicu sa Bogom. Dakle, Sveto pismo ne može da se tumači, a da se ta činjenica zanemari. Da nju jedino ispravno može da tumači crkva, tu knjigu. I da je ona samo, da tako kažem, projava crkve u verbalnom, leksičkom obliku. Ali ne bez pune i konkretne komunikacije kroz koju čovjek ostvaruje komuniju s Bogom. Odnosno, uspostavljanja zajednice kroz primanje te reči koja nam se daje kao spasonosna poruka, kao putokaz i tlocrt, kako treba i gde treba, koliko treba, šta treba. I kad čovjek to zaista proba da primeni na svoj život, onda zapravo kad okusi i kad vidi
on zapravo dobija taj liturgijski etos o kojem smo mi pričali već toliko puta. Dakle, zaživi živ čovek u živome čoveku. Čovek koji osjeća, zna, razume koliki je život dar, kako je život lep, kako je postojanje lepo, kakav je to besceni dar, koliko je potrebno da ištemo od Boga spasenje. Znači, tu se rađa taj lični stav i odnos koji čovjeka zaista čini čovekom. U svakom smislu čovekom. I u smislu moralnom, i u smislu etičkom, i u smislu čovjeka kao slovesnog bića. Biće koje ne čini beslovesne stvari. Biće koje zna šta je logično, a šta nije. Ali ne u onom smislu logike otrgnute od logosa. Ne računice, nego promišljanja, dubokog promišljanja, mudrost. E dakle, iz tog iskustva, kad posmatramo zemaljski život, kad ga posmatramo, dakle, temeljeći svoj stav i odnos na živom iskustvu ovoga sveta i ovoga života ovakvom kakav jest, mi znamo da na ovom svetu čoveku, za čoveka najbitnije biva da ne izgubi nadu na to spasenje. Jer džabe da nakupi sve resurse ovoga sveta, da ima poziciju ne znam kakvu u odnosu na ostatak sveta, da bude apsolutni gospodar stvarnosti. I ta stvarnost on propada i neminovno. I taj čovjek je samo bednik koji ne vidi da je bednik. Opisuje to u Apokalipsi Sveti Jovan, govoreći o crkvi Laodikejskoj. E, dakle, ovaj svet u zlu leži i čovek kroz taj lični stav i odnos iz te duboke potrebe da spasava svet od propasti, da ga dovodi u zajednicu sa Bogom, da sačuva od propasti, živi zapravo ono što treba da živi, što mu se kroz Sveto pismo nudi da živi. I govori da tako treba. Otuda, onaj koji je autentični hrišćanin, svako zlo koje postoji na ovome svetu, gleda realnim očima kao nešto što ne da nije prirodno, nego je protiv prirodno. Kao što zlo koje zovemo karijes napada naš zub, kvari našu prirodu, atakuje na našu prirodu, proizvodi bol, proizvodi neprijedan zadah, proizvodi upale koje mogu da ubiju telo. Tako isto i pohlepa, i mržnja, i šovinizam, i nacionalizam, koga treba razlikovati od patriotizma. Jer patriotizam je kad voliš ono što ti se kroz otačko predanje od tvojih predaka daje i osjećaš da je to puno iskustvo života, života koje spasava od smrti, koji se spasava od smrti, kroz spasitelja svog. A ovo je nešto što je, što se tiče rase, krvi, ploti, koja je propadljiva i koja je sama po sebi mrak ako nije prosvećen. Čovek, bez obzira koliko mudrova i kakve su mu mudrolije, nikad ne može da smisli nešto što bi moglo da bude alternativa blagoslovenom životu.
E dakle, čovek koji tako posmatra svet, svaki atak na biće doživljava kao zlo od kog mora da brani život. Po toj logici da treba da okrenemo drugi šamar, u svakoj prilici i drugi obraz, bi značilo kad se pođe dalje, da onda ne trebalo se braniti od psa koji me napadne. Što bi se branio? Poslao ga Bog. No. A ja treba mu kažem, kuco. No, evo ti. Evo ti druga noga. Onda ne treba da prašim vaške kad ih dobijem. Ne treba da se lečim. Pa imamo, pa skoro smo imali takve ultrapravoslavce koji su napadali ljude koji su se trudili da se pridržaju mera, ne toliko plašići se za sebe. Ti možeš za sebe se ne plašiš, ali možeš se plašiš da nekom ne preneseš zlo. Ako je greh da nekom bez razloga napadneš, uvrediš, ošamariš, bilo šta drugo, kako nije greh da mu preneseš bolest? Pogotovo bolest koja može da umre. Pa ili samo da ga uplašiš i sablazniš. Ma i to je već, jel tako? A imali smo bistere, ne znam ja. Bog je najbolji sanitarac. Kad si ga zapostio da ti bude sanitarac? Ne treba da se lečimo. Pa što onda ideš kod zubara? Što se ne moliš Bogu da ti izblombira zub? Što ideš kod automehaničara? Zaposli Boga kao automehaničar. Znači, to su takve redukcije da to nema veze sa iskustvom. Čovek koji zna da prepozna Boga i da ga vidi onakvim kakvi jeste, što kaže Pavle Evdokimov. On zna da je milostivi otac i ne možeš ti da ga upošljavaš da ti on bude sanitarka i čistačica i ne znam nija šta. On je darodavac svih dobara, a tvoje da ne upropaštavaš njegove darove. Da ih čuvaš od propasti. Da ih čuvaš od... Jer ovaj svet, takav kakav jeste, je upravo zbog toga što predstavlja nešto što je ostvareno iskorakom iz pune i konkretne zajednice sa Bogom. Kroz alogosni odnos, kroz beslovesnost. To je iskorak u beslovesnost. Što je čovjek dalje od Boga, sve više pomrače. Pomrače do te mere da postaje sušto zlo na ovom svetu. Znate, čovjek može toliko da se izopači, da nema primjera unutar sveta takvog, takve izopače. Vi nigde nećete naći da je pas silovao kerušu. A kamo li kuče? Pa još istog pola. Ili recimo, ne znam nija, da je medved silovao srnu, ili ne znam nija. Ili da ima potrebu da ubija bez potrebe, bez toga da spasava život svoj. Dakle, ono što karakteriše palo postojanje je ono što je uveo Adam u ovo postojanje. Dakle, po prirodi je ovo postojanje postalo tako. Adam je pokušao na osnovu tvari da zasnuje svoj život. Odnosno, uzimajući život nečiji, da ostvaruje svoj, jedući nekog. Nažalost, to postojanje sve nas drži u toj poziciji. Mi živimo tako što trošimo druge. Mi smo to pričali. Ja trošim ove patike koje mi glavu čuvaju. Ja ovu stolicu trošim koja me pomaže da opstajem. Ja dišem vazduh koji bi mogao da diše neko drugi. Ja uzimam to njemu. Život je sav takav ustrojen. Ali hrišćani se ne mire s tim i ne žele to. I gde god mogu i kad god mogu,
da redukuju zlo, oni će ga redukovati. Zato jedan hrišćanin nikad ne može, iako živi od toga što jede životinje, bilje i tako dalje, ne može iz zabave da ubija životinje. Ne može iz zabave da uništava biljke. Da ljudi zaista imaju hrišćansku svest, pa mi nikad ne bi imali bioetičke probleme, ekološke probleme. Ne bismo imali tu vrstu sukoba kakav viđamo. Besmisleno postupanje. Unutar istorije, apsolutno. Jer sve dolazi od nesporazuma. Od nesporazuma. Sporazum je spona uma. Dakle, uvezivanje, kad razumemo jedni drugi, mi zapravo ljubavlju svojom onoga drugoga primamo, što bi rekli, u srce svoje prostim narodnim jezikom i prepoznajemo ga da je on čovjek s potrebom. Kako je potrebno Srbima da žive, tako je potrebno i Kinezima da žive. Tako je potrebno, ne znam ni ja, svim ostalim ljudima na ovom svetu. Svakom čoveku. Svakome čoveku. I sve ono što je potrebno jednom Nemcu, Nemac mora da shvati da je potrebno i jednom, ne znam ni ja, Srbinu, i jednom Mađaru, Hrvatu, Rusu, bilo kome na ovome svetu. I ne može, ako hoće da bude hrišćanin, da dozvoljava da onog drugog posmatra kao resurs, a ne kao čoveka, i da ga pritom izrabljuje i još sebe zove hrišćaninom. To ne može ni Srbin, to ne može niko drugi. Ako misli da bude autentični hrišćanin. E sad, ako misli da bude nazovi hrišćanin, što je na kraju i upropastilo i dovelo hrišćanstvo do situacije da bude izvrgnuto ruglu, da bude prezreno, je zapravo laž da pojedini hrišćana da žive hrišćanski život. Da su im vrednosti na kojima temelje život svoj hrišćanski, pa samim tim i stavi odnos. Dakle, hrišćani, apsolutno autentični hrišćani, ili ako hoćete pravo, slavni, jer na pravi način proslavljaju Boga. Ne ni rečju, ni velelepnim građevinama, ni prelepim bogosluženjima, mada sve to nije za prezir i odbacivanje. Jer ako voliš Boga, pa naravno sve najbolje ćeš mu dati. Odnosno, pokušat ćeš na što lepši način da dočaraš, da tako kažem, tu zajednicu sa Bogom. Ali naravno, ne bez ovoga o čemu sam govorio od početka emisije. E dakle, u nekim situacijama unutar života hrišćani se susreću sa onim što je vaploćeno zlo u ljudskom obliku. Dakle, na čoveka koji je ljudsko biće u smislu biološkom. Spoljašnost. Ali iz koga odsustvuje sve ono što je ljudsko. I jednostavno, kao stihija beslovesna, atakuje na tvoj život. Ili je život tvog deteta, ili bilo koga. Ako se miriš sa tim, ti si saučesnik u njegovom zlu. Ja sam pre koju godinu, sada to možda ima, možda i desetak, bila je tu neka žena koja obučavala stalno ove Jehovine svedoke, stalno imala potrebu da stupa sa mnom u neku vrstu, što bi rekao Jevsevije Popović, disputa i tako neke prepirke, jer je stalno pokušavalo da izvrgne ruglu pravoslavlje. I bio je sveti knez Lazar, se slavio Vidovdan, ja idem
preko puta tu prodavnicu, a ona i neke njene pitomice idu i sad ona kaže, a ovako ljudi ispred te prodavnice. A ona kaže, oče Dragane, kako je moguće da vi slavite ubice? Sveti knez Lazar je ubijao ljude. Ja sam im postavio kontrapitanje. Dobro, da vas ja nešto pitam. Dakle, ovde ste, sad gde jeste, preko puta je čovek koji ide da ubije dete. Ili ne mora dete, bilo kog čoveka. Dakle, čovek koji bezrazložno, kao pomračena zver, ide da ubije. A vi imate pušku jedan metak. I nemate priliku da ga radite. Imate samo priliku da sprečite to ubistvo tako što ćete da ga upucate. Da li ćete pucati ili nećete? Ona kaže, ba, ne, samo vas to pitam. Da li ćete pucati i spasiti život nevinog deteta ili ćete pustiti monstruma da ubije dete? Naravno, zanemela je. E, dakle, odgovor je jasan. Pravoslavni hrišćani nikad ne pucaju i ne ratuju, pa čak i u nekom smislu manjeg intenziteta, ne svađaju se, ne govore opore reči jedni drugima, sa namerom da atakuju na nekog, nego sa namerom da odbrane od onoga što atakuje na biće. Vi imate i svetog kako se zvao, Danila drugog, arhijepiskopa srpskog, koji je ratovao protiv Katalonaca, u Hilandaru, monazi su ratovali. Sveti Petar Cetinski. Ali ne da bi ubijali Katalonce, nisu oni otišli kod Katalonaca da ubiju Katalonce. Nego su iz svog manastira branili svoj goli život, šta se desilo u Zografu, isackali su ih na komande. Pošto stoji čak i razlika u reči, usmrtiti i ubiti. Dakle, u tom smislu, mi možemo da branimo, ali samo da branimo i da pritom uvek činimo manje zlo od onoga što može da se desi. Nikad da atakujemo na život. Pazite, vi tu imate primjer i u Svetom pismu, sam Hristos. Mnogi čujem sad, pokušavaju da izbace iz Svetog pisma, pojavili se neki mudraci, pa hoće da izbacite delo gde Hristos govori jezikom mržnje, grobovi okreči, ne znam nešta. Ili recimo čak veći intenzitet agresije. Hristos je napravio kamđu i isterao trgovce iz hrama. Tako jest. Dakle, mi moramo da jedemo, mi moramo od bolesti da se lečimo, mi moramo od zla da se branimo, ali nikad ne smemo da atakujemo na tu život. I ovo na kraju da kažem, dakle, onaj koji ubije tog čovjeka, čak taj primjer koji sam naveo, u smrti. Do kraja života ipak živi pod epitimijom. Kajući se. Jer je uzeo nešto što pripada samo Bogu. Bogu život daje, Boga uzima. I čovek koji se drzne da uzme tuđi život, on do kraja života na neki način pretpostavlja i predstavlja onoga ko je uradio nešto što pripada samo Bogu i ko se stavio na mesto Božije. Otuda pokajanje i otuda molitva Bogu da Bog oprosti. Oče Dragan, isteklo nam je vreme za emisiju. Hvala vam na razgovor. Bogu hvala. Dragi gledalci, bila je ovo emisija U susret istini. Do sledećeg susreta želimo vam svako dobro od Gospoda. Laku noć i s Bogom. U susret istini. To lako zašlo i go se šako. Vstriječa s istinoj. Meeting the truth. U susret istini. Undi varhajt su trefen. Srešta s istinata. Sinantisi mitinalitija. Liv gojš es HMS. Sredba so istinata. În întâmpinarea adevărului.